Pozdrav svima, dragi večni čoveci. Započnemo. Danas ćemo se posvetiti jednoj posebnoj veštini, veštini koncentracije u pokretu. Da li ste se ikada zapitali kako možete da pronađete mir i fokus kroz svakodnevne rutine? Da li je moguće u svakom trenutku biti usmeren na svoj cilj, bilo da je to brojčani niz doktora Grabovoja, sfera belo-srebrne boje sa određenim ciljem ili svetlost stuba jedinoga Boga koji vas okružuje. Svaki trenutak dana pruža nam priliku da se povežemo sa univerzalnom energijom, da prizovemo Boga i pronađemo mir unutar sebe. Kada se usredsredimo na normu Boga, možemo osetiti tu snažnu povezanost i harmoniju sa svetom oko nas. Predstavit ću vam tehnologije koje kombinuju svakodnevne rutine sa sve prožimajućom koncentracijom. Zamislite da svaki korak koji napravite, svaka radnja koju obavite, može biti koncentracija koja vas povezuje sa vašim ciljevima i sa vašom svrhom. Ja sam Svetlana Novak, predavač na svih 500 dela doktora Graboloja i sama koristim koncentracije u pokretu, jer je to sastavni deo moga života, bukvalno 24/7. Znači i dan i noć koristim tehnologije, sad ćete videti kako. Verujem da je to razlog zašto ostvarujem sve svoje ciljeve, a i vi možete učiniti isto. Koncentracija ne znači stvaranje napetosti ili stresa, to je put mira i harmonije. Znači, nije sad da vi morate striktno dnevno da odvojite vreme, pola sata, pa ste onda u stresu ili ne stižete da uradite koncentraciju taj dan. To nije koncentracija. Znači, koncentracija je put mira i harmonije, da sve ide lagano, da sve teče poletno i da ste vi radosni. Praktikovanjem ovih tehnologija svakodnevne rutine postaje koncentracija u pokretu, pomoću kojih pristupate dubljim nivoima svesti i živite u svetlu jedinoga Boga. U ovom klipu vodeću vas kroz različite tehnologije kako biste uspostavili ovu posebnu vezu sa sobom i svetom oko sebe. Pridružite se ovom putovanju ka unutrašnjem miru i spoljašnjoj harmoniji. Neka vaš put bude usklađen sa pulsom Vaseljene, kako kaže doktor Grabovoj. Zašto je važno da budemo usklađeni sa pulsom Vaseljene? Pa zato što tada imamo zdravo telo, usklađene porodične odnose, uspehi u svakoj sferi života i imamo jedan skladan i prelep život, a duša nam je puna radosti. Zato je bitno da budemo usklađeni sa pulsom Vaseljene, kako kaže Grabovoj u svojoj knjizi Metode koncentracije. Dakle, radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša tema se zove koncentracija u pokretu, pronalaženje mira i ostvarenje ciljeva kroz svakodnevne rituale. Ukoliko imate poteškoće da rešite neki svoj zadatak, da prevaziđete problem, da jednostavno hoćete da se rešite blokada koje vas sputavaju da napredujete, sad imate mentorsku obuku koja se zove Dukomat, dakle duhovna i materijalna kao jedna celina. Ponudu imate na našem sajtu, link je ovde ispod ovoga klipa. Dakle, nešto detaljnije o tome ću reći na kraju klipa. A sada prelazimo na temu. Ova tema se odnosi i na dan i na noć. Vaše telo se danju kreće, a noću se odmara. Ali i tada vaš duh i duša rade na ostvarenju vaših ciljeva. Dakle, rade i noću. A mi danju radimo koncentracije i upravljanja radi ostvarenja ciljeva. I za nas i za ceo svet. Zapamtite da vašu ličnost čine duša, duh, svest, telo, znanja i način kako komunicirate sa Bogom. To je ličnost jednog čoveka. I da se sve to nalazi u neprekidnom pokretu i u dinamici stvaranja. Dakle, koncentracija u pokretu, pronalaženje mira i ostvarenje svih ciljeva kroz svakodnevne rituale. Prva tehnologija koju ja koristim, evo sad vam to govori moju praksu svakodnevnu, izgovarajte brojčane nizove tiho, one koje vi izaberete, znači možete na glas, možete u sebi, dok šetate, vozite auto ili radite nešto drugo. Možete uzeti samo prve tri cifre, ali tada morate da znate namenu.
Pevajte brojčane nizove s radošću. Vibracija stiže do svake vaše ćelije. Ja volim da pevušim 11981, to je kontakt sa Bogom, i 918, to je 100% rezultat, a onda držim u svesti cilj koji ostvarujem i pevušim 918. I momentalno ulazim u stanje radosti. Obraćam se Bogu. Bog je itekako zainteresovan da mi imamo rezultate 100%, jer smo mi ćelije u njegovom telu i on jedva čeka da svi bukvalno svako od nas da postane stvaralac i da ima uvek potpune rezultate, jer mi tako pomažemo Bogu u njegovom stvaralaštvu. Dakle, evo gore imate brojčani niz za 100% rezultat, 918, 197, 185. Ako koristite prve tri cifre samo, onda morate znati namenu, a namena je 100% rezultat. Direktan kontakt sa Bogom, koristite brojčani niz 11981 ili 123707444. Izaberite broj koji vi hoćete. Ja u šali kažem da je broj 11981 telefonski broj kada se ja obraćam Bogu i on mi istog trena odgovara. I to meni pričinjava veliku radost, a u stvari tako u praksi jeste. Druga tehnologija je hodanje u stubu svetlosti i spajanje sa telom Boga. Dakle, osetite iseljenje u sadašnjem trenutku, ceo dan dok šetate, bilo šta radite, postavljajte sebe u stub svetlosti. I spajanje sa telom Boga, to smo već radili, znači svoje telo razrastajte, znači da vaše telo raste u telo Boga je ceo svemir, dakle vaše telo odjednom postaje ceo svemir, spajate se sa Bogom i osjećate veliku radost i isceljenje svakog vašeg dela tela, svake ćelije i vašeg celokupnog postojanja. I isceljenje svih vaših događaja i ciljeva na kojima radite, da nemate blokade u ostvarenju onoga što želite da ostvarite. I treća tehnologija je formiranje sfere sa ciljevima. Ciljeve smestite u budućnost, znači možete da uzmete dva cilja, jedan, 10, 20, koliko god hoćete, a smestite ove sfere u budućnost. Ja vam predlažem da to bude period što dalje od vas. Naprimjer, 100 godina dalje od nas ili 1000 godina dalje. Zašto? Pa zato što tamo nije opterećeno informativno polje. Vi kada stavite sfere godinu dana unapred, znači tu je informativno polje još uvek opterećeno tamom, pogledajte, još uvek se ratovi na zemlji vode, još uvek se manipuliše sa narodom i tako dalje. Znači, gledajte da to bude što dalje u budućnosti. Dakle, postavite svoje sferice sa ciljevima, neka prva sfera bude pomlađivanje, tu vam je uključeno i večno zdravlje, druga porodični odnosi, treća spas sveta, četvrta ekologija, peta da imate fantastičan posao, šesta ako radite u nekoj državnoj službi ili bilo gde da imate karijeru po normi Boga i već stavljajte ono što vi hoćete, financije i obilje po normi Boga i kako onda radite kad ste vi to već formirali. Te sfere vidjet ćete, ja ih obeležavam sa brojevima, 1, 2, 3, 4, 5 i svaki broj ima, svaka sfera ima svoj broj, a taj broj označava neki cilj. I sada idem, šta god radim tokom dana, ja ih samo postavim u daleku budućnost, ja ih stavljam milion godina ispred sebe i pitam šta ide prvo u ostvarenje. I nekada dođe prvo sfera koju mislim da će tek doći za 10 godina, i radim neke ciljeve za spas celog sveta, onda vidim da ta sfera dođe ispred mene i stane, a nekada direktno uđe u mene. Kad sfera uđe u mene, znači da treba da preduzimam konkretne korake i da idem ka ostvarenju tog cilja. Jer ništa se ne dešava samo od sebe, a sve se dešava sa nama, našim mislima i našom praksom. Dalje, tokom dana šta radite? Sa kim god se sretnete tokom dana, uradite ovo. Pošaljite mu u dušu sferu večno srećnog života sa brojčanim nizom 514 pomlađivanje. Sfera sreće, evo vidite, to je ova sfera, u sebi ima brojeve 28 zabrana smrti, 7 postojanost u tome i 741 veša radost i blagostanje. Znači 28, 7, 741. Vidite da ima razmak između brojeva i to se mora poštovati. I ubacite još u sferu 514 podmlađivanje i kada god vidite čoveka koji vam prilazi, s kojim razgovarate, vidite ga da je savršeno mlad, da je pun energije i jednostavno mu pošaljite u dušu ovu sferu. Možete u svest, možete u hipofizu, kako god vi odlučite, ili recite da sfera ide u deo tela da ga odmah isceljuje i da aktivira njegovo interesovanje za samoisceljenje. Tako utičemo na buđenje svih,
možete istoga trena tu sferu da pošaljete svima i na zemlji i van zemlje, znači kroz sve planetarne sisteme, i to je u stvari najbolje rešenje, da radimo za celo fizičko telo jedinoga Boga. A pred spavanje, znači šta radite? Ovo su bile dnevne aktivnosti, a pred spavanje se nežno obratite svojoj duši. Recite joj da hoćete da je čujete i da sa njom razgovarate. Tokom vremena će se to i desiti. Do tada vi vašoj dušici lepo i pričajte šta želite, koja vam znanja trebaju, jer duša vas uvek čuje i daje vam znanje. U centru vaše duše se nalazi Bog, obratite se i Bogu. Duša izgrađuje naše telo, svest i duh, kao i sve događaje. Duša stvara sve i duša može sve. I ovo ću ponoviti milion puta kroz sve klipove, da to uđe bukvalno u svaki delić naše svesti, u aktivnu svest, da uvek to imate na umu, da vam Bog uvek pomaže, Bog se nalazi u centru naše duše i duša bukvalno izgrađuje sve. Recite duši na kojim ciljevima sada radite, da vam ona pomogne. Zamolite je da vam otkrije vašu misiju, šta vi radite sad na zemlji, čime treba da se bavite. Umirite se i osluškujte šta ima da vam kaže. Imajte pored kreveta papir i olovku, evo, pored kreveta, jer ćete nekada dobijati velike uvide i važno je da ih zapišete. Dakle, ovo je ono što je bilo jako važno za koncentraciju u pokretu i da vi vaše upravljanje pretvarate u upravljanje 24 kroz 7, znači 24 sata, 7 dana u nedelji, i postajete tako tehnolog upravljač koji će tokom vremena imati rezultate pomislim desi se, pomislim desi se, pomislim desi se, a ne da radite na ciljevima 2, 3, 4, 5 godina, recimo da imate novu kuću, novi stan i tako dalje, već da se sve to dešava jako, jako brzo, a svakodnevne stvari da se dešavaju na pomislim desi se. Imate sad mentorsku ponudu Duhomat, znači ukoliko ne možete sve ovo sami da uradite, ja sam tu da vas vodim na ovom putu, vrlo rado ću raditi sa vama, posvetit ću vam se 21 dan. Imate link za ovu obuku ispod ovog klipa, vi dobijate veliku vrednost, razmislite koliko vama vredi da rešite neke svoje goruće probleme, i to prilično brzo. Prijavite se na uspeh100% at gmail.com ili na +381 60 725 2929, i znači pozovite na ovaj broj telefona i dogovorite se u vezi plaćanja. Zahvaljujem se što ste odvojili vreme da pratite ovaj klip. Verujem da ste pronašli korisne informacije koje će vam pomoći. Ako vam se sadržaj dopao, molim vas da ostavite like, komentarišete i pretplatite se na naš kanal, i naravno da širite ovaj link, ovaj video dalje, da svi krenu da upravljaju. Kliknite i na zvonce u desnom ćošku. Do sledećeg puta želim vam mir, koncentraciju i uspeh u svemu što radite, i budite od Boga blagosloveni. Da bi ovaj kanal nastavio da raste i širi prave informacije do svih, pozivam vas da ostavite komentar ispod. Deljenjem vaših iskustava sa ovim tehnologijama pomažete onima koji tek ulaze u svet upravljanja. Svaki mesec ću izabrati najinspirativniji komentar i bilo bi lepo da podelite svoje lične doživljaje i rezultate. Pobednik će biti nagrađen vrednom obukom, a tu su i neke specijalne knjige koje čekaju svoje čitaoce. Na završetku svakog meseca saznaćete ko je srećni dobitnik ovih divnih poklona. Ja vam se zahvaljujem na današnjem gledanju, zahvaljujem se što smo bili zajedno, što stičemo nova znanja, i molim vas, pomozite drugima, naučite ih osnovne tehnologije, dajte im linkove ovih videa da oni pomognu sebi da se iscele i da uđu u polje sreće i radosti i pozitivnih dešavanja. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda, a knjige i seminare kupujete na +381 60 725 2929.